Još jedna teška reč. Ja sam Dragan Ivo Čićević, glavni urednik Informera. Ovo je moja reč. A naš večerašnji gost, verovatno ste već videli, prvi potpredsednik vlade, Aleksandar Vučić. Halo, dobro večer, izvolite. Soko zove Orla Prijem. Halo. Halo. Kažite, kako se zovete? Ovde Ilija Čvorović. Odakle ste? Ne mogu da ti govorim preko telefona. Izvite, jeste vi malo čas zvali? Ne znam, nisu. E pa ovo će se trala da pogreši jednom, ali ne 100 puta. Slušajte, druže, možda ste dobili pogrešan broj, a ste dobili ono kog ste tražili. Izvolite. Mala je ovo zemlja koliki je on izdajnik. Druže, hoću da vas upozorim da ste se upetljali u vrlo mračne poslove. Ne znate vi s kim imate posla. Šta ti je smešno, more? 100 puta sam ti rekao da ne pričaš gluposti i budalaštine. Ti si pozvan da rešavaš državne probleme. Ceo narod ćuti i trpi, samo ti laješ. Pa jebem ti sunce žarko, samo još jednom da te čujem. Dakle... Jel... Dobro večer, vaše ime, odakle zovete? Ja sam Sotir zvani Đubre, star majko. Izvolite. Dobar sam kolebac, ali za krađu hoću da ubijem i da koljem. Ma sve ću ono razjedem! Neki su problemi u režiji. Imamo drugog gledalca. Dobro večer. Kako se zovete? Ja se zovem Kleopatra. Izvolite. On je jedna ogromna i velika bitanga. Meni je žao što vam to moram reći, ali dužna sam da vam kažem. To je hoštapler jedan. To je jedna lažovčina, a u suštini on je sa juga Srbije, Nikogović, 6. i 7. razred osnovne škole napustio, naučio 15 rečenica engleskog jezika, 3 rečenice italijanskog i 2 rečenice francuskog. I koji traži pare i od muškaraca i od žena da se isprostituiše, kreće od 200-300 eura, pa siđe na 10-15, pa ajde i 5 eura da mu ko da, 5 po 5, kupi kutiju cigara, što reče jedna sajka Veri Sarajeva proročica, kaže, on je jedna bitanga, jedna kabadahija, kakvu nadaleko nije videla. A ostalo njemu stoji zatvor i s tim se morate pomiriti. Dobro, hvala vam. Upravo je čovjek. Dobro večer, izvolite, predstavite se. Ja sam doktor pravnih nauka Šešelj. Izvolite. Pred nama su vrlo važni parlamentarni i lokalni izbori. Prvi zadatak je da politički uništimo radikalske otpadnike, izdajnike Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića, koji su se otvoreno podčinili zapadnim obaveštajnim službama. Njihovu naprednjačku stranku moramo svesti ispod cenzusa. Dobro, ali je li imate neko pitanje? Da li znate šta je to imaginarni broj? Dobro, to je potpuno upravo. Praktično i racionalno pitanje. Da. To je srpski Mercedes. I to je ovde napravljeno. I što vam se neko nasmeje u studiju? Nekom bilo smešno ovo dok je... Ovo je bilo vrlo smešno mnogim ljudima na internetu. Super. Hvala vam još jedan put. Hvala vama, dragi gledalci. Nadam se da vam je bilo zanimljivo sa nama. Večeras, sledeće nedelje u isto vreme, na istom mestu, teška reč, laku noć.